dobili smo dobra sredstva, dobili smo i dodatnih 10 miliona i ja sam zadovoljan tim ukupno sredstvima, ukupno 314 miliona dinara. To je nešto manje, godine je bilo 330, nešto manje, ali s obzirom da nemamo realizaciju jednog velikog projekta kao što je most, 2016. godina će za direkciju biti ozbiljnija, imat ćemo više projekata za realizaciju, više manjih projekata, ne manje bitnih, ali finansijski su oni nešto, svaki ponaosob nešto manji, ali jako značajan. Imat ćemo ogroman broj projekata, dotaći ćemo se maltene svakog dela grada, svake institucije. Biće i sva cikle. Biće sva cikle, i to dosta, i to dosta toga. Pa evo... Evo da izdvojimo neka. Da izdvojimo neka, neću pričati o svima, radit ćemo i dalje na održavanju... Po nekim grupama govorite. Održavanju lokalnih puteva, krpljenje udarnih rupa, uveli smo jednu stavku održavanje nekategorisanih puteva, neki to zovu atarski putevi, zato što je bilo puno zahteva iz sela da su im pristupi njivama, nemogući prosto su te saobraćajnice ruinirane, ljudi ne mogu sve to sami da urade, pa smo uveli tu stavku uređenja nekih atarskih puteva i gledat ćemo da za ova sela ovde koja su bliže gradu i koja su više okrenute ka poljoprivredi odgovorimo na njihove zahteve. Završit ćemo izgradnju vodovoda u selu Ponor, to je projekat o kome nismo pričali, sada evo da ga se malo dotaknemo, mi smo negde sada... To nije mala investicija. Nije mala investicija, 19 miliona dinara, investiciono gledano, a kao značajno za ljude koji žive u selu Ponor, mislim da je od neviđene važnosti, da će ljudi konačno dobiti vodu i da će u 21. veku živeti potpuno normalno. Što se tiče same realizacije, mi smo sada na nekih 90% završenosti radova, potisnice ovdje potpuno ugrađen, šahte su stavljene, pumpe kupljene, nameštene i sada nam ostaje ispitivanje svih varova jer ih ima zaista mnogo. 8 km je trasa, na svakih 500 metara se nalazi po jedna šahta i sada se ide ispitivanje varova od jedne šahte do druge. Kada sve bude ispitano i dobro, pustit ćemo i vodu. Kada će to biti, to bi moglo da se desi u toku januara. Bravo. Ja se nadam da će tako i biti, zavisi naravno i od vremenskih uslova, ali ono što je dobro jeste da smo dobili jednog ozbiljnog izvođača radova. Ja sam i u kontaktu sa vodovodom koji nam tu na neki način pomaže oko ispitivanja i kvaliteta, cevi, varova i tako dalje. I oni su zadovoljni izvođačem radova, mislim da ćemo dobiti jedan kvalitetan objekat. Zatim bih pomenuo dalju neku aktivnost na sređivanju prostora oko zatvorenog bazena. U fazi eksploatacije pokazuje se koliko nam nedostaje parking prostor, naročito ovaj ispod solarnih panela koji nismo stigli da završimo, ali ćemo sledeće godine uraditi prostor behatom pločama ispod solarnih panela i uradit ćemo jedan parking prostor između bazena i kaveza stadiona Radničkog, gde ćemo dobiti 50 parking mesta za automobile i 3 za autobuse i uradit ćemo jedan mini pitch teren. Tako da će prostor oko bazena biti potpuno završen, naravno ima tu adrenalin park i treba još tu nekog sadržaja da se radi, ali za sledeću godinu ćemo rešiti probleme oko parkiranja što se tiče zatvorenog bazena. Radit ćemo uređenje parkinga kod Grčkog groblja, to je nešto što nam stoji kao obaveza, nastavit ćemo sa uređenjem prostora u naselju Češalj, to je treći parking prostor. I nastavit ćemo sa dekorativnim osvetljenjem mostova. Malo pre sam pričao o mostu Gazela gde smo izvršili dekorativno osvetljenje LED diodnom rasvetom. To ćemo sledeće godine uraditi sa velikim mostom, ljubavnim mostom i mostom novim na drugom ringu. Onda ćemo raditi javnu rasvetu u ulici Hajduk Veljka od restorana Konak pa do novog Pazarskog groblja. I tu ćemo u ulici Hajduk Veljka raditi trotoare. To je jedna od najfrekventnijih ulica u gradu, naročito u vremenu kada je vašar i kada kroz tu ulicu prođe ogroman broj ljudi, automobila, a trotoara nema, javne rasvete nema. Bezbednost učesnika u saobraćaju ugrožena jako puno i nama je ideja da do vašara tu ulicu
potpuno preuredimo i da bude bezbedna za odvijanje saobraćaja. Ostaje nam još jedna ulica koja je jako bitna, ali nećemo moći ove godine, već 2017. jeste ulica Nišavski odred, koja je takođe jako frekventna, a nema uređene trotoare i za nju spremamo polako projektnu dokumentaciju i to će biti jedna od ideja za sledeću godinu. Dalje oko izgradnje ulica imamo izgradnju kružnog toka na drugom ringu. To je raskrsnica na spoju ulice, drugi ring i Srpskih vladara kod Kasa. Tu su imovinsko-pravni odnosi potpuno rešeni, vrednost investicije je 34 miliona dinara i mi ćemo već u januaru mesecu raspisati javnu nabavku za uređenje ove saobraćajnice i to je praktično nastavak sređivanja ili završetak kružnog toka oko Pirota. Dalje, probijanje ulice Ćirile Metodija do ulice Drugi ring. Ulica Ćirile Metodije ide ovde od ovih restorana Freske pored Pedagoške i dolazi do onih poslednjih stambenih zgrada, tu su ove Progresove. Na toj trasi se nalazi jedan stambeni objekat za koji se rešava imovina, nadam se da će biti jako brzo rešen i onda se ta ulica nastavlja praktično do ulice Drugi ring, biće paralelna sa ulicom Srpskih vladara, biće veoma frekventna i u mnogome će rasteretiti saobraćaj. S druge strane, deo koji se naslanja na tu novo izgrađenu saobraćajnicu jesu zelene površine koje će biti dobre za neku dalju stanogradnju, odnosno mogućnost širenja grada. To je interesantan deo grada. Veoma interesantan deo grada, blizu je centru, infrastrukturno ćemo ga opremiti i po meni jeste dobra ideja da svako ko želi da gradi novu stambenu zgradu bude usmeren na naselje Senjaka, ne da ovde u centru grada gradimo neke više spratnice za koje nemamo dovoljno parking prostora ili nemamo igrališta za decu i tako dalje. To je deo grada koji trebamo da potpuno urbanizujemo i da stanovanje bude na jednom visokom urbanom nivou. Dalje imamo izgradnju ulice Vinogradska, Balkanska, Solunska, radit ćemo prema manastiru Sveti Jovan i radit ćemo uređenje određenih trotoarskih površina. Trotoari su u gradu u jako lošem stanju u nekim ulicama i napomenuću koje su to ulice. Najgora situacija po meni jeste u ulici Danila Kiša, to je ulica od Ljubavnog mosta do gimnazije. I ako pogledate svakodnevno kroz tu neku pešačku komunikaciju, prođe najveći broj dece, da li idući u ekonomsku i tehničku školu ili u 8. septembar, Vukarađić, Pedagoška, gimnazija i tako dalje. Najveći broj dece prođe tom ulicom, a trotoari su u veoma lošem stanju. Mi smo prošle godine zamenili javnu rasvetu u toj ulici. Sećate se, 2016. ćemo uraditi i trotoare, tako da će to biti jedna bezbedna ulica za kretanje dece. S druge strane, radit ćemo ulicu Save Kovačević. Ona je takođe bez uređenih trotoara, uradili smo javnu rasvetu i želimo da u toj ulici polako krenemo sa izgradnjom nekih biciklističkih staza. To će biti pilot projekat gde ćemo u toj ulici ugraditi biciklističke staze, zatim u ulici Ćirile Metodija, ulica Drugi ring Srpskih vladara, već postoje neki projekti. Pirot je grad u kome je bicikl, možemo da kažemo, možda i osnovno prevozno sredstvo. Mnogo je biciklista, ljudi vole da se voze, a nemaju biciklističkih staza. Ulica Drugi ring je idealna za to, Srpskih vladara, ne znam, vidjet ćemo koja još ulica može da se stavi u režim postojanja biciklističke staze i trudit ćemo se da nadalje to bude neki od standarda. Dalje, uređenje trotoara u ulici Srpskih vladara, to je od Branka Radičevića do gimnazije. Sa strane opštine do gimnazije je trotoar potpuno rešen, s ove druge strane od Branka Radičevića pa naniže prema SUP-u i SDK i tako dalje, trotoar nije rešen, to ćemo takođe sledeće godine da uradimo. Onda ulica Kneza Miloša sa strane hotela Pirot, koji sada zahteva da mu se na neki način malo više možda i posvetimo, takođe uređenje trotoarskih površina, uređenje puta kroz selo Krupac, rehabilitacija ulice Tanas Korajić, rehabilitacija ulice
Jorgovana i tako dalje, Rasveta do Dečeg dispanzera, ne mogu sada sve ni da pročitam, ali vidite da je spisak poduži, tehnički je sve to zahtevno, ali sam siguran da ćemo i to s lakoćom rešiti. Primetili ste da sam se osmehnuo, nema nigde ulice Vuk Karadžić, nije sada tema da problemski razgovaramo o rešavanju nekih muka i problema naših sugrađana, ali ta ulica, pogotovo s ove strane gde su parkirana policijska vozila i nadalje, nema trotoar i tu je komunikacija za pešake užasno, ali to treba da rešavaju i saobraćajci i ljudi u saobraćajnom odeljenju, a da vi potom to asfaltirate. Pa ne, vidite, ali mi imamo oko urgentnog održavanja i oko periodičnog održavanja puteva i ulica u gradu nekih 23 miliona dinara, tako da takve neke ideje kroz periodično održavanje mogu da budu rešene, apsolutno. Dobro, će biti dosta. Upisat ćemo, evo, naravno, da. Svaka sugestija. Jeste tako, mnogi su nas zvali da pitaju. Da. Dobro, to je to što se sela tiče, pomenuli ste. Pomenuo sam Krupac, pomenuo sam nešto u do Barija Čiflike ćemo raditi javnu rasvetu, kod Blata, u selu Blato su tražili tribine za igralište zbog turnira i tako dalje. Naravno da ćemo se okrenuti i selima i mi smo krenuli sa snimanjem svih ovih putnih pravaca i znamo koja su to sela koje nemaju asfalt, evo ja ću ih napomenuti: Prosomoć, Dobrido, Gradašnica, Pasjač, Sinja glava, Kamik, Cerevdel, Pokrevenik i tako dalje. Ima ih zaista puno, tih nekih putnih pravaca kojima ćemo se okrenuti. Pre svega, potrebno je da uradimo Pakleštica, da uradimo korektnu projektnu tehničku dokumentaciju. I Rosomoć je put užasan. Rosomoć je užasan. I mi smo, naš geometar je već svakodnevno na terenu, snimamo ulice, uradit ćemo projekte i, kažem, ako bude bilo kakvog konkursa prema ministarstvima, preko granični, evropski fondovi, konkurisat ćemo, ako ne, od 2017. godine prioritet će biti svakako i realizacija putnih pravaca prema tim selima. Naravno, ostalo je jako malo ljudi u tim selima, međutim, nedopustivo je prosto da nemaju korektnu saobraćajnicu i ubedljivo je najteža situacija od Kamika do sela Cerevdel, duga deonica, živi desetak stanovnika, međutim, njima se na konjima danas doprema hleb i tako dalje, zato što praktično ni jedno vozilo ne može da prođe ni Lada Niva, a razlozi su svakojaki, od seče stabala i prolaska ovih zilova kamiona sa po nekoliko osovina, putevi su potpuno uništeni, degradirani i tu ne može samo direkcija da se uključi, pretpostavljam da bi tu i šumsko gazdinstvo moglo da kontroliše seču stabala, naravno policijska uprava i tako dalje, i da sprečimo uništavanje te neke javne imovine.